Pozdrav dragi moji, dobro mi došli. Danas sa vama želim da podelim nešto i ne znam kako ću uopšte i da nazovem ovaj video koji će biti naslov, jer tema se odnosi na to da radimo na poslovima koje ne volimo, koje mrzimo i gde doživljavamo da svaki odlazak na posao nam izgleda kao da idemo na odsluženje kazne. Dakle, jako puno susrećem ljudi koji su u tome, a i ja sam do skoro bila u tome. Dakle, i ja sam odlazila na taj svoj posao na takav način. I pitanje na koje ja nailazim, pošto sam ja napustila posao, dala otkaz i pokrenula svoj privatni posao, ušla sam u preduzetništvo. Ljudi najčešće imaju pitanje kako i imaju svoju pretpostavku, pa lako je tebi, ti imaš zaleđinu, u smislu imaš muža koji radi, pa sad ti ne možeš da oskudevaš. Ono što ja želim sa vama da podelim danas jeste da kada imate posao koji ne volite i kada idete na taj posao kao na odsluženje kazne i želite nešto da promenite, vi imate dve opcije. Dakle, imate opciju da zavolite posao koji radite. Na koji način? To je prva opcija. Na način da razmislite šta je dobro u tome što vi radite. Šta to vama omogućava? Šta to vama daje? Dakle, da napravite prosto da sednete sa sobom i da ispišete šta je to što je dobro u ovom poslu koji ja radim. Šta meni ovaj posao omogućava? Šta ja mogu zahvaljujući ovom poslu? Šta ja ne moram da radim zahvaljujući ovom poslu? Da napišete sve to i vidjet ćete da postoji mnogo stvari zbog kojih treba da budete zahvalni. Dakle, do juče ste se možda molili za to radno mesto i želeli, priželjkivali da radite tu gde sada radite, a sad već podrazumevate to radno mesto. Kad bi sutra dobili otkaz, šta bi se desilo? Kako biste onda reagovali i kako biste onda razmišljali? Razmislite malo i o tome. Neko pati za takvim radnim mestom i moli se za takvo radno mesto. Radno mesto vam omogućava da platite račune, da putujete, da šta god već, na koji način trošite vi taj svoj novac. Dakle, šta vam sve vaš posao omogućava i šta ne morate da radite zahvaljujući tome što imate taj posao. Počnite da razmišljate na taj način, iz te perspektive. Dakle, šta je dobro u tom vašem poslu. Jer vi ste trenutno na neki način uljuljkani, imate sigurnu, stabilnu platu, stabilan prihod na koji možete uvek da računate i da se oslonite i da planirate. A s druge strane, ako želite da napustite posao, da ne možete više, ne nalazite te dobre strane, ne želite više da se žrtvujete, svesni ste da imate neke druge potencijale i da oni nikada neće biti zadovoljeni na tom poslu na kom ste sada, onda razmislite o sledećem. I to sam čula da ljudi kažu, ali ti imaš drugo zanimanje i ti si se pronašla i lako je tebi. U principu uvek je onom drugom lako, to je ono što verovatno znate i sami se susrećete sa tim, da je uvek vama nešto teško, a da je nekom tamo drugom lako i onda imate milion izgovora zašto je to nekom drugom lako. Kao što je recimo, eto, meni je bilo izuzetno lako da dam otkaz u 57. godini, izuzetno mi je lako sad u 57. da gradim posao i da nemam prihode i tako, mislim, zaista je lako. Međutim, ta druga opcija koju imate ako želite da menjate posao, otkrijte šta su vaše veštine,
koje su vaše sposobnosti, šta je vaša strast i šta ste vi spremni da žrtvujete da biste vi do toga došli. Jer taj moj drugi posao i moje drugo zanimanje, evo sve ću uzimati primjer na sebi. Nije se pojavio, nije pao sa neba. Dakle, nisam ja legla da spavam uveče i probudila se ujutro i rekla, o super, ja sam od danas coach i ja ću od danas to da radim, sad ću da napustim sud i svoj posao koji sam radila 20 i kusur godina. Ne. Ja sam već znači pre 7 godina shvatila da ja ne nalazim više te dobre strane na svom poslu i da me ne zadovoljava taj posao, da ne ispunjava moje potencijale, da nije u skladu sa mojim vrijednostima. Dakle, ja sam krenula da radim na sebi. I šta sam ja kad sam prelomila i donela odluku, na šta sam ja sve bila spremna? Da se edukujem 4 godine bez prestanka, dakle uz posao na koji sam redovno išla, uz kuću, porodicu, ono što svi mi imamo. Dakle, svako poslepodne, svaki vikend, 4 godine, ja nisam imala slobodan. Dakle, ja sam bila spremna da žrtvujem vrijeme, novac, druženje, lenškarenje, gledanje TV-a, odlazak sa drugaricama na piće, na kafu, sedeljke, žurke, proslave. Dakle, to za mene nije postojalo. Dakle, šta ste vi spremni da žrtvujete? Dakle, ja sam za ovaj moj drugi posao, ovaj posao koji sada radim i kojem zaista uživam, ovo je ono što je po meri mojeg srca i moje duše. Dakle, ovo je ono što sam ja odabrala. Evo sad sam vam nabrojala neke stvari koje sam ja bila spremna da žrtvujem. I učim i dan danas i stalno se edukujem i dalje učim kao onaj đak školarac prvak i radujem se tome. Dakle, šta ste vi spremni da žrtvujete? O tome se radi. Koje akcije ste vi spremni da preduzmete? Dakle, siguran posao gdje im radite u određenom vremenskom intervalu i imate određenu zaradu, možete da računate na nju, možete od nje da platite račune, da kako tako živite, da putujete, dakle da priuštite sebi. I da posle posla naravno prošetate, idete na kaficu, družite se, raspremate svoj stan, spremate ručkove, doručke, večer, znači sve to. Ili posao gdje ste vi sve od jutra do sutra, ali ste slobodni. Dakle, sve ima svoju cenu. Dakle, to ne mogu ja, lako je tebi, to podrazumeva da niste spremni da platite cenu. To su izgovori. Dakle, nemojte da smišljate izgovore zašto nešto ne možete, nego razmislite šta ste spremni da žrtvujete da biste to mogli. Razumete u čemu je poenta. Ako vas zanimaju izgovori i kako da ih prevaziđete, imate besplatan e-book koji možete da preuzmete na mom Instagram profilu u opisu. A ako ne možete da se snađete, vi mi pišite ovdje u komentaru, ja ću lično na mail adresu da vam proslijedim taj e-book. Dakle, ništa ne pada sa neba. Za sve čovjek mora da uloži nešto. Dakle, da za nešto ima cilj, da ima strast, da napravi plan i da preduzima određene korake i da nešto žrtvuje. Dakle, da li je to vrijeme, da li je to novac, šta god. Dakle, ja sam bila spremna da žrtvujem recimo te 4 godine dok sam išla na edukacije. Nisam imala apsolutno nijedan slobodan vikend, nijedno slobodno poslijepodne. S posla sam dolazila
i sedala za računar ili sam putovala na predavanja. Dakle, i plus kasnije u trećoj, četvrtoj godini mojih edukacija sam imala rad 100 sati rada za superviziju sa klijentima. Dakle, trebalo je naći ljude koji žele da rade i koji su otvoreni da rade i da odradim te potrebne sate za sertifikaciju. Dakle, i to je sve išlo uporedo sa mojim redovnim poslom u sudu. Dakle, ja sam bila spremna da žrtvujem sve da bi postigla svoj cilj. A šta ste vi spremni da žrtvujete? Dakle, nemojte da se izgovarate zašto ne može, nego postavite sebi pitanje i razmislite, a kako ipak može? Kako ja mogu? Dakle, kad postavite sebi pitanje kako ja mogu, onda će da vam se javi šta sve treba da žrtvujete za ovo ili ono, za koju varijantu i šta ste vi spremni da žrtvujete od toga. Dakle, nije da se ne može i da je lako tamo nekome, nego prosto uljuljkali ste se u svojoj zoni poznatog, zoni komfora i iz tog razloga ne možete. Razmislite o ovome. Pozdrav!